Slađe Lazić, starleta koja je u finalu Elite 7 osvojila 18. mesto, zakazala je niz plastičnih operacija na jednoj klinici na Dedinju. Ekipa portala Republika našla se na licu mesta, a Slađe je kasnila skoro sat vremena i to zbog treme. Malo kasnimo, pod tremom sam, ništa nisam jela, ni pila od sinoć, osjećam se čudno, rekla je Slađa. Kako nam je dalje otkrila, svom doktoru je odnela fotografiju Ane Korać, jer je ona najlepša devojka koju je videla. Osjećam se jako čudno, volio bih da uspe baš sve što smo se doktor i ja dogovorili, krenula je Slađa, pa priznala šta će sve raditi na sebi. Radim nos i kapke, mačije oči, a sljedećeg puta vidjet ćemo da li ćemo raditi grudi odmah ili ja sam za to da legnem i uradim sve kompletno, ali to verovatno neće moći. Moj doktor je insistirao da me prvo pogleda pa da sve dogovorimo. Oduvek sam želeo da ličim na Anu Korać, moram zvanično da kažem, to jeste istina, iako su mi govorili da želim da ličim na Staniju i Maju Marinković. To nije istina, Ana Korać ima najlepše lice od starleta. Nju jako gotivim, što se mene lično tiče, sve mi se sviđa na Ani Korać, iskreno je rekla Slađa Lazić za Republiku.